Dobar dan. Moje ime je Komle Lalović i želim da vam se predstavim u narednih nekoliko minuta. Ovaj deo akademske karijere, šta sam završio, čime se bavim, i to je trenutno manje bitno. Ono što je važnije je da sam odlučio da napravim nekoliko korisnih videa za sve koje zanima Slovenija, život i rad u Sloveniji, put ka tamo, cene, stanovi, plate i tako dalje. Nešto što iz mog ugla ja već nakon godinu dana mogu da komentarišem i ideja celokupna ovih nekoliko videa koje ću napraviti je da olakšam put ljudima koji su tamo već odlučili ili planiraju da odu. Zašto? Pa jednostavno da ne moraju proći sve ono što smo prošli mi koji smo prvi put sve na teži način saznali, a to je kako i gde, koja prava ostvariti, da li mora ambasada, da li može direktno tamo, šta vas sleduje, šta ne, kako naći posao, gde tražiti, koji su pravi sajtovi, kakvi su uslovi za dozvole za boravak i rad, odnosno popularno nazvano papire tamo, i kakva prava imaju stranci, da li se mogu zapošljavati, ne, koji su izuzeci, koja su pravila i jednostavno mnogo toga. Meni, nisam video da je postojao neki ovakav video ili kanal, ali jednostavno da je postojao, mnogo bi mi značio. Tako da, verujem da će ljudima mnogo značiti, a sama ideja zašto sam došao uopšte na ideju da ovo radim je, nakon nekoliko postova na LinkedInu video sam da je ogromno interesovanje ljudi, da veliki broj ljudi gleda da ide da živi i radi u Sloveniji. Samim tim, verovatno će veliko interesovanje biti i za gledanje ovih videa. Pa, da počnemo. Generalno napravim neku najavu. Ideja mi je da nedeljno izbacim 2 do 3 videa, tematska videa, koja će se baviti upravo ili dozvolama za boravak i rad, ili stranci, zapošljavanje stranaca, prava stranaca, osnivanje firme, da li osnivanjem firme automatski dobijate papire za Sloveniju, spajanje porodice, da li može odmah da se spoji porodica, koji su uslovi i tako dalje. Znači, gledat ću da ti neki tematski videi budu među prvima. Naravno, jezik, da li je sličan, jeste, koliko je sličan, koliko nije sličan, daću i neku preporuku gde sam ja lično prošao neke osnovne kurseve za A1 i A2, nakon toga vam više kursevi ne trebaju, samostalno možete učiti jezik i usavršavati za B nivo, šta je potrebno u prvoj, šta u trećoj, šta u 5. godini. Slovenci su tu dosta detaljni, za razliku od nas, pedantni su i kod njih nema prečica. Mi smo generalno kao narodi podeljeni, navikli na prečice, naučili smo, to tamo ne postoji. Znači, tamo se zna kada vas šta sleduje, kada to ispunite, to dobijate, i ono što je fascinantno, znači potpuno drugi mentalitet od našeg, ne treba vam nikakva veza, ono što vas sleduje, to ćete sigurno dobiti. To je ono što je meni fenomenalno, jer vredni, radni i pametni ljudi koji ulažu u sebe i svoje znanje, oni i tekako imaju dobre stvari i tekako i dobre stvari očekuju njih i njihove porodice u toj sjajnoj zemlji, Sloveniji. Dakle, 2 do 3 videa nedeljno, i pokušat ću 1 do 2 live-a da napravimo pola sata, sat, znači da se jednom mesečno čujemo, vidimo i da ljudi koji prate kanal mogu da postave pitanja, ono što ih zanima. Generalno dobijam dosta komentara, dosta pitanja, za sada uspevam na sve da odgovorim, ali mi to uzima dosta vremena. Tako da ćemo sve da sublimiramo u tom live-u, i naravno u komentarima tog live-a ću odgovarati na sva pitanja ukoliko znam, naravno ukoliko ne, uputit ću vas gde odgovor možete dobiti. Ono što je meni bilo bitno, to je da saznam gde i kako se radi nostrifikacija diplome, da li se može uraditi nostrifikacija, koji su relevantni sajtovi za oglas za posao, šta to traže strane firme, da li deficitarna zanimanja imaju prednost, koja su deficitarna zanimanja i tako dalje. Naravno, odabir grada, tu se isto mnogo razlikuje, da li je Ljubljana, da li je Maribor, da li je Koper i neko Primorje, znači zavisi šta više volite. Tu već možete da birate. To je to za ovaj intro i za ovaj uvod. Generalno bit će playlista Život i rad u Sloveniji. Kažem, 2 do 3 puta nedeljno,
i nadam se da ću pomoći što većem broju ljudi. Zamolit ću vas da zapratite ovaj kanal, da uključite alerte kada će biti izbacivan video i dobit ćete informaciju kada je live. Eto, nadam se da subscribe, to je pravi put za naše druženje. Do prvog tematskog videa, veliki pozdrav!